U manju posudu stavljamo 300 grama mekog brašna. Dodajemo 1 kašičicu soli, pa sve to promešamo. Sada ćemo ovde postepeno ulivati 500 ml vode i mešati. Mešamo tako da nema grudvice, pa dodamo 1 kašičicu ulja. Opet sve dobro promešamo i ova cijela masa je gotova. Sav posao nam je gotov. Ukoliko vam se pojavi neka grudvica, možete slobodno da procedite. Tiganj koji se ne lepi, bilo da je teflonski ili kameni, premažemo sa malo ulja. Zagrejemo na jačinu 7 od 9, neka srednja do jača, a zatim ubrusom ili krpicom ovaj višak ulja pokupimo. Sipamo zatim 1 punu kutlaču prethodno pripremljene svese. Još malo smanjimo vatru. Pazimo da nam lepenjica od dole ne zagori, jer ako bude zagorela, čak i jače se ispekla, postaće kruta i neće moći da se podigne. Dok se donja strana peče, možete malo da je pomerite. Čekamo da od gore prestane da bude tečno, pa ćemo da je okrenemo. Otprilike smo pekli 1 minut i sad ćemo da je okrenemo. Peći ćemo i sa ove strane minut, a onda ćemo na svaki 30 sekundi okretati i ovako pritiskati rubove. Prvi put kada okrenete lepenjicu mora da vam ostane ovako bela kako bi se kasnije naduvala. Jeste nešto sporije i vatra je slabije, ali budite strpljivi. Ne sme da vam izgori ni gore ni dole, jer onda neće se podići onako u balon.